Odluka vlade Kosova o slanju kosovske policije na granične prelaze na severu Kosova nije bila političko, nego čisto bezbednosno pitanje, rekao je u Vašingtonu kosovski ministar za bezbednosne snage Agim Čeku. On je za vreme posete Sjedinjenim državama učestvovao u diskusiji o Kosovu u školi za međunarodne studije Univerziteta Johns Hopkins. Panel je pratila Helena Đorđević. Kosovski ministar za bezbednosne snage Agim Čeku kaže da iza odluke vlade Kosova da interveniše na severu Kosova stoji ustav i obaveza vlade jedne suverene države da zaštiti svoju granicu. Naša vlada je postupila odgovorno. Razgovarali smo sa KFOR-om, nismo želeli da dižemo tenziju i destabilizujemo Kosovo i na zreo način smo odgovorili na situaciju. Usledila je, s jedne strane, reakcija kriminalnih struktura koje deluju čak i van zakona Srbije, koji važe na severu, a zatim i reakcija zvaničnog Beograda. Kriminalci, vandali koji su još na slobodi, zapalili su granični prelaz broj 1. Beograd je poslao dvojicu zvaničnika koji su došli na Kosovo da budu deo rešenja, ali su postali deo problema jer su došli na barikade i podržali ljude koji sede na barikadama umesto da realizuju ono što smo dogovorili sa KFOR-om. Čeku je pozdravio reagovanje KFOR-a i generala Bilera za vreme krize, ali je primetio da Priština nije bila zadovoljna reakcijom Euleksa u toj situaciji koji nije pružio podršku kakvu je očekivao. Bilo zbog nedostatka volje ili kapaciteta za podršku kosovskim institucijama. Za nas je najvažnije da sada svi znaju gde je granica Kosova, a gde je granica Srbije i da je granica pod kontrolom. Sada svi znaju ko i šta ulazi u Kosovo i izlazi sa njega i to je normalno za bezbednost i život ljudi. Na pitanje kako Priština namerava da reši problem severnog dela Kosova, on je ponovio stav da je svaka podela ili promena granica Kosova isključena. Čeku ističe da vlada u Prištini ulaže velike napore da integriše stanovništvo severa Kosova, ali da problem predstavljaju kriminalne strukture kojima odgovara trenutno stanje. Mi im nudimo Ahtisarijev plan. Našli smo ljude spremne da primenjuju taj plan, ali smo pod snažnim pritiskom kriminalnih struktura. Trudimo se da sarađujemo, da se formiraju radne grupe, da organizujemo izbore. Oni imaju pravo na svoje opštinske vlasti, sopstveni univerzitet, da imenuju policijske komandante u opštinama, brojna prava, ali ne žele ništa da prihvate jer misle da bi to značilo priznavanje Kosova kao svoje države. To oni i treba da učine, ali im nije dopušteno. Kriminalne strukture mogu da opstanu samo u ovakvom stanju, statusu quo. I zato je teško da razgovaramo i sarađujemo sa Srbima na severu, jer se oni plaše. Kriminalcima ne bi odgovaralo bilo kakvo rešenje situacije, čak ni da Beograd kontroliše sever Kosova. To su ljudi koji prave probleme i znaju se po imenu, kaže Čeku. Kosovski ministar je izrazio nadu da će Beograd uvideti da mora da se odrekne severnog Kosova i u dilemi Kosovo ili Evropska unija izabere Evropu. On je takođe uputio snažnu poruku američkim partnerima i potencijalnim investitorima da će bezbednost na Kosovu biti očuvana.